Što očekujete od ovih izbora? Pa od ovih izbora očekuju mnogo bolji život, da bi lepše živjeli, da imamo, da možemo da radimo svoju poljoprivredu i da možemo naše proizvode da plasiramo svuda gde god bude trebalo. Pod ovih izbora očekujemo da svi mladi ovde na vekovnim ognjištima gde živimo na Kosovu, da nas bude što više. Očekujem da što više ljudi izađe da glasa i očekujem pobedu, sad za koga ne zasnim, ali očekujem pobedu za njega. Tako da mislim da su ovi izbori fair, bit će fair, najpoštenije da bude tako, da nema neke zaljevice, da nema ne svađe. Recite nam šta očekujete od ovih izbora? Ja mislim da treba da budemo broj jedan složni, da se ujedinimo i da razmišljamo, svaki neki razmišlja za bolji život, za bolju budućnost. Očekujemo bolju i svetliju budućnost za nas mlade koji smo ostali da živimo ovde, pogotovo mi koji smo ostali da živimo na teritoriji Kosova i Metohije. Očekujemo da bude dobro. Pobedi naši koji smo ih glasali i da idemo dalje. Meni je onako baš puno srce kada vidim da je ovoliko naroda iz Kosovskog Pomoravlja izašlo u ovim jutarnjim časovima. Naravno, poruka je da svi izađemo, što više nas, jer glasamo danas za svoju budućnost, za opstanak na Kosovu i Metohiji. Pre svega, ovi izbori su za nas od vitalnog značaja, jer zahvalni smo državi Srbije što nam je ipak omogućilo da izađemo na ove izbore. Znamo koliko se država Srbija trudi za nas, za sve stanovnike Kosova i Metohije. Šta očekujete od ovih izbora? Sve najbolje što možda očekuje, ne znam ja što da pričam. Ne treba nešto promeniti, menjati nešto? Pa ne bi trebalo, sad ne bi trebalo, pošto ovaj je jak sad, pa vidjet ćemo dalje. Kažite nam šta očekujete od ovih izbora? Pa bolji život. Bolje budućnost na mladinju i za nas stari. Da slobodno se šetamo, da radimo po polje. Može se reći da možda očekujemo neki bolji život, bolji standard. Promene koje su već uočljive, nova zapošljenja za omladinu, bolju budućnost za našu decu. Činjenica je da gotovo svi Romi primaju neku socijalu i dečji dodatak, naravno, koji ispunjavaju uslove. Da li očekujete i od nove buduće vlasti da nastavi sa istu takvu financijsku pomoć? Pa nadamo se tome. Tomu uopšte se nadamo, pošto romske populacije, oni su u manjim zapošljenim ustanovama, tako da jedno to njih se spašava da ostanu život. Ovako mirni izbor do sad nisam osjetio, ovako mirno da se glasa lepo, bez ikakvih problema. Mi smo ceo dan ovde iz sela Beljevice, utisci većine građana, da mislim ovako mirni izbor do sad nismo imali.